Ivan sa još devetoro kolega radi na istom projektu jedne švajcarske firme, kilometrima daleko od sedišta kompanije. Svoje sobe zamenili su zajedničkom kancelarijom u pirotskom start-up centru, a online neposrednim komuniciranjem. Ide nam prostor za rad gde možemo da se družimo, razmenjujemo iskustva, ne samo na projektu, već isto sa ostalim članovima coworking centra koji dolaze ovde. Čak smo i dve osobe koje sada rade za nas upoznali ovde, tako da je to zaista značajno. Takođe, iz uprave startup centra nam pomažu u pronalaženju novih kadrova. U ovom prostoru nam je veoma značajno što je savremeno opremljen, infrastruktura je dobra, tipa internet i sve ostalo što nam treba za IT. Ovo je trenutno radni prostor za oko 30 ljudi, najviše iz IT sektora. Otkako je otvoren u sklopu ZIP centra, traži se kancelarija više. Naši stanari koji su krenuli da rade u startup centru su se stalno širili, stalno upošljavali nove radnike i mi smo na našu, da kažem, i radost i žalost morali da tu konferencijsku salu adaptiramo takođe u zajednički radni prostor, tako da je sad čitav prostor startup centra u stvari u funkciji rada stanara. Stanarima, ali i svim drugim kompanijama i zainteresovanim pojedincima i druge pogodnosti i usluge kroz godišnji program rada. Kurs robotike za najmlađe je već tradicionalan, među aktivnostima i edukacije različitih nivoa programiranja, ali i u oblasti 3D dizajna. Da se sve to što bolje realizuje, znači će i novi multifunkcionalni prostor, odnosno edukativni centar. Adaptacija uz podršku grada, Nemačke organizacije za saradnju sa Srbijom i jedna od kompanija koja posluje u ovoj IT zajednici. Mi se nadamo da ćemo do kraja septembra završiti to, da adaptiramo i rekonstruišemo ovaj prostor bivšeg sport kafea ovde u okviru sportske hale Kej, koji će postati jedan edukativni centar koji će biti savremeno opremljen i koji će moći da primi 30-ak ljudi i da služi ne samo nama, odnosno našim stanarima u startup centru, već i celom gradu za događaj ovakve vrste. Zainteresovanim kompanijama pružaju i uslugu virtuelni inkubator kao pomoć u digitalizaciji poslovanja. Poseban program namenjen je i podršci u razvijanju inovativnih ideja. Startup centar u Pirotu je otvoren 2019. godine uz podršku Ministarstva za inovacije i tehnološki razvoj i lokalne samouprave. Temelj ovakvog centra i idejne zamisli bilo je formiranje biznis inkubatora u uslužnim delatnostima 2010. godine, kaže zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Solić. Imali smo uspostavljenu infrastrukturu, a kasnije imamo jedan ozbiljan program preko Kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj koji bukvalno svim start-upovima u Pirotu pomaže i daje šansu da prebrode one probleme koje imaju na samom početku. To se uspostavilo, kažem, već tradicionalno, to je za nas normalno jer smo već par godina nagrađivani od tog ministarstva na sve to i grad Pirot ulaže svoje sredstva i zaista mislim da sada možemo da kažemo da Pirot ima jednu IT zajednicu koja je tu oko startup centra. Krajnji neki opšti cilj naš jeste da Pirot pored svega bude i jedan od lidera u IT industriji u tom smislu što generišemo puno ljude koji se bave tim poslovima. Dodaje, ne može da se utvrdi broj onih koji u IT sektoru rade iz svojih stanova, ali za sve važi poziv da učestvuju u projektima startup centra.